Impossible. Evo što je danas na Mindfraxu i imam dosta tema da pričam danas sa vama. Prva tema jeste da ja za, ja mislim, 2-3 dana, ne znam kad ste joj gledati, idem na odmor, tako da ćete tad moćete gledati samo neke malo kraće klipove, tačnije od 2, 3, 4, 5 i plus minuta, tako da možemo da krenemo. Vjerovci 5, zašto sam na Mindfraxu, iskreno ne znam, eto, igralo mi se malo na Mindfraxu, pa eto što da ne idem na onaj tu često vodi, jer taj često, mislim, takav često vod skoro niko ne kupi. Tako da, evo naš sam Diamond i Iron i da, meni opet zvoni, mislim, naravno meni mora da zvoni. Zvano na vratima, uvek kad ja snijem, tako da mora se navesnuti li to. Također nisam mogao ni u jednom klipu da vam se zahvalim na 1000 subova, tako da evo u ovom ću. I hvala vam na neverovatnoj, da šta ćete imati sliku, neverovatnoj podršci, opet. Na neverovatnoj podršci na mom zadnjem klipu, tačnije na teksturi, znači, ja mislim da je prešlo oko 120 lajkova, ne znam sad tačno koliko će biti, tako da, da. Okej, beži, beži me od ovog lika jer ne želim da me ubije jer vidim da ima sword, tačnije X. Sad ćemo pridati hit, mogu se skladim. Ipak neće. Tako, ja ću ga poloko boostati. I ovaj ćemo garant tar... O, nećemo targetati. Okej, to je veoma dobro. Veoma sjajno. Toko, ovdje ne dobijem weapon, već sam mrtav, ali sumnjam da ću ga dobiti jer ja... Nemam uopšte sreće sa chestovima. Please weapon. O, to je to weapon. Okej, pogasite da u foru. Ja ću probati da ga rešim. A ne, nisam uspio da ga... Ne, tu je još jedan lik, tu je još jedan lik. Vidio sam da je tu još jedan lik. Tako, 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 tako. Okej. Ja ću ovog sad uvijestiti, tako. I dobro, neko on ode gde god hoće da ide. Dođi. Okej, on ima isti weapon kao ja i da, ubio sam ga. Tako da opušteno, oh my god, ima lama dva diamonda, yes. Imam dva diamonda, to je predobro ljudi, sad ćemo kratimo da naše dia sword, oh my god. Okej, znači, moramo brzo da nađemo crafting gear, ovo je sjajno, ovo je super. Ok, ljudi, stižemo spawn, ja mislim da ćemo uspjeti da craftam, ako ima craftinga, please nima, to je to, to je to, please, tako, to je super. I sad ćemo tu ostaviti i da, ljudi, mi se vidimo kad bude počeo, ne, okej, ipak se nećemo vidjeti kad bude počeo deathmatch jer vidim, ja imam dia sword, ovo nema, okej, i on tu dead, yes, okej, ubio sam ga nekako, nemam pojma kako, imaj bo, ovo je super, ovo je super. Ne, pa pokaz ću spet da dođem do njega. Tako da, jedan lik je dobro stekovan, isto kao ja, a ovaj drugi, ono, mislim, ja mislim da je i on slično stekovan. Ali, ono, rekli su da je ovaj lik haker. Okej, ovog sam ubio. Nope, okej. Nope. Oh my god, ubio sam ga sa dva srca. Uspio sam nekog da gubim, tako da ljudi, what the fuck, zbagovan mi je, imam ovaj armor na sebi, tako da ljudi, to je bilo to od epizode. Ako se želite, ostavite like. Ajde provamo nove epizode, naprimjer, 70 lajkova, to bi bilo ono super, tako da, to je bilo to. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!